Dobrodošao još jedan TV vodič. U ovom TV vodiču Institut Cervantes poziva vas na vrlo zanimljivu izložbu o čarima flamenka. Monika Art trupa poziva vas do Akademije 28, pogledate njihove hit predstave. A vanvremenska Beti Đorđević na njen prvi solistički koncert koji će biti održan u Beogradu. Dobrodošli! Flamenko u srcu Beograda, sinoć otvorena izložba zahvaljujući Institutu Cervantes. O čemu se zapravo radi, saznaćemo od Mirjane Stačević, koja je gošća TV vodiča. Mirjana, dobar dan i dobrodošli. Da kažemo, početak godine ovo može da bude za Institut Cervantes u duhu Španije, kad kažemo flamenko, to je dovoljna reč. Ja moram da priznam da mi često imamo, kad nam ljudi dolaze u Institut Cervantes, da obično traže flamenko, jer to je neka prva asocijacija na Španiju. I često nas ljudi zovu i pitaju kada će neki flamenko koncert, zašto nešto ne organizujete vezano za flamenko. I moram da priznam da smo mi dugo godina bežali na neki način da organizujemo nešto što je vezano za flamenko, jer ono to je nešto što je tipično. Mi smo želeli da prikažemo mnoga druga lica koju Španija nudi bogatstvo jedne velike hispanske kulture. Ali nam je negdje zaista da jako dobro došlo da ove godine počnemo zapravo upravo sa jednom izložbom koju smo posvetili flamenku, jer su to zapravo fotografije mladog Diego Galjerda, fotografa koji nam dolazi iz Španije i koji se isključivo bavi flamenko fotografijom. To je postalo u Španiji jedna posebna oblast kada je u pitanju fotografija. Naime, on je odlučio kao fotograf da spoji se dve svoje ljubavi, to je fotografija i flamenko, i odlazi isključivo u klubove, bilo da se on to manji ili veći klubovi ili u neke velike nastupe flamenko zvezda, gde pokušava da uhvati dušu flamenka, odnosno da uhvati flamenku u svom izvornom obliku. On nikada fotografije ne radi u studiju, nikada ih ne retušira ili nešto obrađuje, jer zapravo smatra da će time nestati, da će se izgubiti jedna esencija duša. Dakle, slike momente, tako je. Jeste, slike momente. I upravo je, mislim da je to ono što se ljudima sinoć na otvaranju dopalo kada su gledali ove fotografije, da zapravo vide tu esenciju flamenka. Da li muzika prati, da kažemo, izložbu negde koji taj vizualni moment može i da podstakne? Sinoć smo imali gitaristu koji je na otvaranju bio i odsvirao malo na španskoj gitari, flamenko gitari, zvuke flamenka. Ova izložba se zove Cante, Baila i Toque. To zapravo govori da flamenko ima tri lica, da tako kažem. Jedno je pevanje, drugo je igranje i treće je sviranje. Često ljudi u našoj zemlji smatraju da je ples kao osnovni deo flamenka, međutim, osnova flamenka je zapravo pevanje. Mogu da pevaju ili muškarac ili žena i uvek skoro pevaju u sedećem položaju i gotovo uvek izražavaju jake, tužne, strastvene emocije. I zapravo je pevač onaj koji nosi flamenko. Njega mogu da prate ili ne flamenko igrači, obično, kažem, muškarac ili žena. Muškarci igraju jače, oni celim stopalima udaraju o pod, dok su flamenko igračice obično vrlo senzualno u svojim plesom, oni imaju posebne cipele, lupaju petom ili igraju prstima i može da ih prati španska flamenko gitara, kastanjete i lupanje dlanovima. Zapravo flamenko se to sastoji iz ova tri dela, mogu da se izvode odvojeno, a mogu i zajedno. Inače je zanimljivo da je flamenko zapravo nastao u 16. veku i da zapravo svoju tradiciju vuče iz Andaluzije iz 16. veka, da je nastao jednom vrlo zanimljivom simbiozom jevrejske, hrišćanske, arapske i romske kulture. Romi su imali posebno značaje i uticaj na oblikovanje flamenka. Flamenko je bio zapravo ulični ples u Andaluziji i sve do 19. veka se izvodio isključivo na ulici. On se nije nikada do 19. veka izvodio u klubovima ili kasnije u pozorištu. Tek krajem 19. veka počinje
krenu da se otvaraju u Andaluziji mali klubovi u kojima počinje da se izvodi flamenko. I sve do negdje 1920. zapravo flamenko je mala klubska, da tako kažem, manifestacija. Zatim počinje flamenko da se izvodi i u pozorištu i kasnije je tek negdje od 1950. doživljava svoju međunarodnu popularnost. Danas flamenko je međunarodno priznata umetnost. Zanimljivo je recimo da u Japanu danas imate više flamenko škola nego u Andaluziji, da je osvojio zapravo sve meridijane i ono što je još zanimljivo je da je 2010. godine UNESCO uvrstio flamenko u svoju nematerijalnu kulturnu baštinu i na taj način odao priznanje ovoj umetnosti. Da, kao jedna vrsta folklora i nacionalnog identiteta. A s obzirom da znamo koliko smo slični i po duhu i po senzibilitetu, mnogo ljudi u našem gradu igra flamenko. Pa, ja ću inače napominati, izvinjavam se, sad sam vas prekinula, Vojin Gordanić koji drži jednu od škola flamenka u Beogradu, ove godine planira da obeleži 70 godina postojanja flamenka u Srbiji. I zapravo da flamenko se igra već 70 godina u Srbiji i ove godine se nadam da će imati svoj koncert u Narodnom pozorištu, a zanimljiva je zapravo priča da je flamenko donela jedna Španjolka koja se udala u Beogradu i da tako potiču prvi flamenko koraci u Beogradu. Vrlo zanimljivo. Mirina, kada govorimo uopšte o institutu Cervantes, ono što vi donosite jeste duh Španije, koja uvek otkriva nešto novo. Nikad je ne možemo upoznati potpuno. Na čemu vaš tim radi kada govorimo o ovoj godini? Čemu publika može da se nada? Mi ćemo pre svega, recimo, evo, uskoro nam već krajem ovog meseca ćemo imati jedno lepo predavanje posvećeno španskom ustavu. Mi se trudimo da zapravo različite teme pokrijemo od, da tako kažem, političkih, kulturnih, istorijskih i tako dalje. Imat ćemo jedno predavanje o španskom ustavu. Zapravo ove godine se obeležava 40 godina od donošenja španskog ustava, 78. je donešen i španski ustav je uticao jako na formiranje demokratske Španije kakvu danas poznajemo nakon odlaska Franka sa vlasti. Koliko, zapravo govorit ćemo na tom predavanju koliko je taj ustav promenio sliku Španije i njenu, da tako kažem, sudbinu. Također, važna tema kojom se bavimo tokom cijele ove godine su Sefardi. Sefardi su zapravo španski Jevreji koji su proterani davne 1492. godine iz Španije i koji su jedan deo njih naseljavali područje Bosne, Srbije, Makedonije. Mi pripremamo sefardsku rutu, to jeste mapu Beograda gde će biti označeni sve najznačajniji spomenici sefardske kulture u Beogradu, tako da ljudi, bilo da su stranci ili naši koji žele da uzmu tu mapu i da posete naš grad i da znaju gde su se nalazile neke od najznačajnijih građevina koje su vezane za sefardsku kulturu, da to mogu da urade. Nažalost, mnoge od tih građevina uopšte nisu obeležene i mi zapravo ne znamo puno o sefardskoj tradiciji kod nas. To nam je jedna jako važna tema i kojom ćemo se baviti tokom cele godine i naravno iz posebnog razloga što su i Španci dodelili da svi sefardi mogu da dobiju špansko državljanstvo, koji su poreklom vode iz Španije mogu ponovo da dobiju špansko državljanstvo. I ono čemu ćemo se također baviti jeste španski film, odnosno film sa španskog govornog područja. Za maj mesec pripremamo festival savremenog španskog filma. To filmofili jedva čekaju, da. Taman kad prođe fest, da. Čekamo filmove iz zemlje koju znam da publika jako mnogo voli, poznaje sve glumce, muziku i senzibilitet svih reditelja. Do tada mi pozivamo, dakle, publiku da poseti Institut Cervantes, oseti čar flamenka, ako ga niste upoznali kroz muziku ili ples, kroz fotografiju za početak. Da. Do kraja marta je ova izložba. Do kraja marta je ova izložba otvorena i zaista pozivam ljude, ulazi uvek u našu galeriju Slobodan, radno vrijeme je od 10 do 22 časa, mogu slobodno da posete. Mirjana, mnogo hvala, družit ćemo se u ovoj godini. Posetite obavezno Institut Cervantes. Budite brzi i pišite nam, naša adresa je tvvodic@rastv.rs ako želite u pozorište.
najviše si htjela da nas ne. Dečko, hajde oladi, ti daješ viška ili sve. Danica Radulović i Nikola Ugrinović, oni su glumci, koji vas pozivaju da tokom ovog vikenda pogledate predstave koje su hit u našem glavnom gradu. Prvo otkačene, za nas malo stariju publiku, a onda i jedna dečija predstava, Maštarija, je li tako? Maštošumske pitalice. Maštošumske pitalice, da. Dobrodošli, prvo i hvala vam što ste izdvojili vaše vreme da malo pričamo o predstavama koje postoje, koje su vrlo popularne. Daćemo Danici prednost, Nikola, ako se ne ljutiš. Danice, otkačene, pa ja mislim da je to već hit predstava. Jeste, i da se uvek traži. Otkačene večeras u Akademiji 28, gde nam je stalna scena, da kažem, u Beogradu. Gostujemo vrlo uspešno i u Srbiji. Prošle nedelje smo bili u Novom Sadu. Bila je prepuna sala i bilo nam je prepuno srce, jer mi smo sve devojke u predstavi novosadski đaci, tako da nam je ne onako bilo... Vratili ste se kući, jel tako? Kući smo se vratili, imali smo svi tako malo tremu, jer ipak smo tu u školu učili, znaju nas ljudi. Predstava je komedija sa elementima nekog mjuzikla, ali obrađuje vrlo savremene teme. Znači, glavne su dve sestre, jedna je bankarka koja negira da joj ljubav treba, a druga razmišlja samo o ljubavi i udaji, koja ne želi da se razvede. Tu je luda mama koja razmišlja samo o plastičnim operacijama i kuka što joj se ćerka razvodi, jer je zet najbolji plastični hirurg u gradu. I tu je luda komšinica, kažem luda, mislim sve su one normalne, ali sa nekim svojim problemima, koja traži dečka i pokušava da ga nađe po svaku cenu i upada kod svoje najbolje prijateljice Zage da priča o svojim problemima, ali joj je prepreka njena rođena sestra koju igra Monika, bankarka, i tu sad kreće neki zaplet, da. Kada govorimo o ovoj predstavi, možemo li da se osvrnemo na ovo vreme u kojoj živimo danas, tim nekim vrednostima koje nekada nisu postojale, koje su potpuno, kažu, naglavačke, predstavljaju i lepotu i izgled i uopšte ponašanje. Je li to sve maska i igra? Mi smo namerno sve to što ste baš pravilno rekli, to neko iskrivljenje porodice i društva, o tome smo pričali i pojačali, zato što zapravo smo hteli i ozbiljnije time da se bavimo, jer su u suštini oni svi samo opterećeni sobom i vrlo narcisoidni. Svako žuri za svojim problemom, svako priča o sebi, svi su na telefonu, glavna svađa je gde mi je telefon, gde mi je laptop. Pa smo kroz to nekako hteli da provučemo ozbiljnost zapravo situacije koja i kod mladih, a boga mi i kod nas starih već postajemo ovisni. Ali suštinski je jedna topla priča koja bez obzira na sve to što se desi, da sad ne otkrivam, ipak stoje jedni za drugog kao porodica. Jedan odličan tim upotpunila je jedna velika fudbalska zvezda. Tako je. Je li tako? Savo Milošević, koji se odlično snašao i kako je i Monika pričala, bez ikakvih problema. A čujem da ćete uskoro imati novog gostujućeg glumca. Da, imat ćemo. Boris Milivojević takođe u našoj predstavi, koji je već onako legendarni glumac, pogotovo u komediji. A Savo Milošević je jedan predivan čovek i strašno mi je drago, kao da nam je anđeo čuvar, i bilo mi je jako interesantno da ga posmatram kako jedan čovek koji je postigao vrhunac u svojoj profesiji radi u nečemu u čemu je prvi put, i on isto radi sa istim elanom do vrhunca. Znači, on je došao sa potpuno naučenim tekstom, vrlo brzo je shvatio kako, gde, koncentrisan, disciplinovan,
On je vrlo obrazovan, on je gledao više predstave nego ja, on kad počne priča gde je sve bio, što je onako. Tako da ga svi obožavamo, stvarno je onako, to je bila odlična Monikina ideja da ga uopšte pozove. Bilo je hrabro i od nje i od njega da pristane i to je nekako ispalo fenomenalno. Da, Monika je zaista jedna posebna žena, Monika Romić, glumica koja je, da kažemo, i glavni krivac svih ovih odličnih predstava koje su nam repertoaru, uglavnom Akademije 28 yes. i brojnih pozorišta širom naše zemlje, dosta putujete, a vas i nas sada očekuje na dečija premijera, ne zapostavlja ona decu, sa velikim žarom smo i letos pratili na Bojčinskom kulturnom letu sa čarobnim napitkom, a šta ste nam sad spremili za subotu? Tako je, pa iz iste producentske kuće, mm-hmm. dakle, dolaze i Maštošumske pitalice, u pitanju je trupa Monikart. Dakle, lepo ste rekli, Monika je i osnovala ovu trupu i prve njene predstave su i bile dečije. Sada već ima i veoma uspešnu večernju scenu. Ja igram u nekoliko njenih predstava. Eto, imao sam tu privilegiju da moje već, to su mi prve uloge i prvi profesionalni angažmani nakon završene akademije, tako da eto, i bih se i ovom prilikom zahvalio Moniki što mi je prosto pružila šansu da uplovim u te profesionalne vode. Da, mi sutra na istoj sceni, na sceni Akademije 28, imamo premijeru Maštošumskih pitalica. U 17 sati, tako je, 17 časova. To je, eto, mogu da kažem, jedna onako edukativna, interaktivna predstava koja eto, priča priču o dve vile, bliznakinje, bilenjakinje, kako ja to volim da kažem. One proslavljaju rođendan i čekaju da dobiju neke svoje nove vilinske moći. A jedna je dobra, jedna je loša. Tako je, da. Jedna je Kata, jedna je Ružana i Ružana onako već skreće sa tog dobrog i pravog puta. Kako ime kaže. Da, kako i samo ime kaže, nekako radi neke nevaljale stvari i onda dolazi moj lik vilinskog patuljka. Patuljo Gin Johnny-a, on dolazi da podeli te darove, međutim pre nego što udeli te poklone, mora da ispravi Ružanu, da ne bi postala jedna od potencijalnih veštica u mm-hmm. onim svim bajkama nama dobro poznatim. Dakle, da je vrati na pravi put. Tako je, da. Nećemo sve da otkrivamo. Da, nećemo, u tome će vam sigurno i deca pomoći. Tako je, da. Te predstave, da kažem, negde interaktivno. Jeste. Da uvek zavisi i tok same predstave. Tako je, tako je. Upravo te čarolije koje ja donosim, klinci mi pomažu u njima, a i u samom kvizu koji vodim od jednog trenutka, upravo se zove kao i predstava Maštošumske pitalice i oni zajedno Ružani pomažu da dođe do tih odgovora mm-hmm. Koji će kasnije pomoći da postane onako poput svoje sestre, da se kažu vrati na taj pravi put. Tako, o kojem smo ove priče. Ono čemu pričamo da uvek nekako nema dovoljno kulture, nema sadržaja, u stvari sadržaja ima, nego je pitanje ima li publike dakle. Za tako nešto. Vi zaista dosta igrate i nastupate, što bi rekli. Jeste vi zadovoljni negdje? Yes, mi smo zadovoljni. Mislim, stvarno je tržište ogromno i glumaca mm-hmm. ima mnogo i ponuda je velika, a nekako sve manje publike. Mislim, sad svako može u stvari da nađe svoj sadržaj, nije ko pre. Da. Imao si pet pozorišta i to je to. Tako da jesmo zadovoljni. Mm-hmm. Monika to zaista odlično radi, ima mnogo energije da okupi dobru ekipu. I nekako mi u tome uživamo da svi zajedno dođemo do nekog cilja, cilj nam je da što više igramo i da nas publika gleda i voli. Dobro, mi pozivamo publiku i na premijeru i na otkačene večeras. Kakav vam je tempo igranja do kraja ovog meseca, jel se zna raspored? Gde ćete biti? Bićemo u Aleksandrovcu 28. februara, 8. marta bi trebalo da igramo na sceni Čukarica. Mm-hmm. Trebalo bi da igramo još u nekim gradovima, sad da ne otkrivam, pošto nisam 100% da rezervisan. Dobro. Ajde da se priprema na nešto novo umeđu vremenu, da se radi još nešto.
Evo, Danica možda... Mi pripremamo, zapravo ove otkačene su smišljene kao, kao serija iz tri dela. Mi trenutno pripremamo otkačene dva, odnosno nastavak porodice Jovanović, zgoda i nezgoda u porodici Jovanović, i to će sada biti onako potpuno vodviljski jedan komad. Uživamo na čitajućim probama, smejemo se. Tako da očekujemo da ćemo imati počak možda i veći odziv nego trenutno, a jojom smo prezadovoljni. Odlično. Ja bih samo, kada govorimo o ovoj dečjoj predstavi koja nas sutra čeka i premijeri, napomenuo ono što smatram da je važno, to je isto Monika sjajno uradila, da su ti songovi koji su u predstavi zapravo da su velika dela klasične muzike. Dakle, mi smo tekstove pisali na te divne vanvremenske melodije, dakle, tu su Verdi, Traviata njegova, Bizet, uvertira za operu Carmen, Strauss, dakle, mislim da je to jako dobar način da upravo deci predstavimo taj neki kvalitetan sadržaj što se muzike tiče, tako da eto možda i zainteresujemo. Ja stvarno moram da izvojim pokao da sam neku knjigu, naši gledalci imaju prilike da pogledaju neke od fotografija. Bajkovito potpuno izgleda, zato su zaduženi naše kolege po ljubavi prema pozorištu, ako tako mogu da kažem, iz Niša, Dejan Gocić i takođe Vladimir... Ja sad zaboravio sam prezime. Ali poslije. Tako je, Vladimir, svaka da. Eto, neće mi zameriti. Dakle, divne su kostime uradili i eto da pomenem da je Slavica Ljujić, koja takođe igra jednu od vila, napisala tekst. I otkačene. Tako je, i napisala i otkačene. Monika igra i ujedno režirala i eto, moja malenkost. Dakle, mali, ali odabrani tim. Vrlo sam. Kod nas u otkačenima, ja još jedino nisam pomenula Zlatio Cokoljić, koji je stalni član Narodnog pozorišta, isto naša prijateljica, a i takođe, što on kaže, Monika uvek ima neku predivnu muziku u predstavama, kod nas su Jinx i glavna tema, i onaj hit Idem tamo gde je sve po mom, tako da na kraju onako svi pevamo i uživamo. Drago mi što ste oboje sa osmehom i sa pozitivnim pričama i što radimo negde na tom nekom osveženju duha, ali i tela negde. Jako je bitno da razmišljamo i o mladim generacijama koji će tek da postanu ova velika publika koju naravno pozivamo u Akademiju 28, a za najbrže poklanjamo dve karte za otkačene i dve za dečiju predstavu. Dakle, znate šta trebate da uradite. Ja vam se zahvaljujem u ime naših gledalaca na vremenu i na kartama i bit će nam zadovoljstvo da se ušunjamo na neku od proba otkačenih dva, a i da dođemo malo i do vas, da vidimo kako nam je znanje u tim pitalicama. Ne bi bilo loše. Hvala mnogo. Eto, da nije bilo Doma omladine i mojih omiljenih likova, ovih mladih ljudi divnih, Milice i Dragana. Ni toga ne bi bilo, sigurno. Ali dobro, vi ste se negde u javnost vratili, pa da kažemo, posle 2000-te, tako nešto, posle skoro 20-godišnje pauze. Ne znam ja kako je to počelo, malo su tu neke klubske svirke, malo pa tako me ljudi tu čuli, videli. A i neke od mojih šlagera, Ljubav iz početka, Kraj moje tuge, Srce kuca jače i još tako neke par, su se našle na nekim kompilacijama koje su bile jako slušane i puštane i po radiostanicama i po kafićima i tako da u prvo vreme kad se počelo da se to malo zavrtelo baš tako, onda su kad se znali su mlada populacija su čuli su šlagere, čuli su pesme, ali ne znaju mene.
I onda kad se ja pojavim i krenem, to bude onako prilično euforično i onako dirljivo. Pominjali ste koliki je značaj publike. Vaši nastupi periodično u godinama koje su iza nas su posebna magija. Kako vi kažete, ja izađem na scenu i onda se dešava magija. Ja više ne znam šta se dešava u meni, ali znam šta publika čini i izvlači iz mene. Sećam se. Jeste, da, zato što, pazite,
No, može to da se opiše rečima? To je rečima? Vrlo spontano. Pa ne mogu, ja sad kad gledam, jer su iz Doma omladine stavili na YouTube-u, ima snimaka sa Jazz za dž. I mogu vam reći da je to tako dobro ispalo, poslušajte malo. Ja sad sedem i sad kad gledam sebe, ja uopšte nemam pojma da sam ja, što sam ja radila u tim trenucima, u magnovenju nekom, pojma nemam, jer to je do te mere kod mene, kad mikrofon i publiku kad vidim i kad krenem da pevam, prosto radim ono sve onako što tog trenutka izlazi u mene. Nema ničeg navežbanog. Zbog toga se ja ne sjećam. I sad kad gledam sebe, kažem, Bože, da li je moguće? A znate što se dogodilo sad nedavno? Zvala me jedna devojka sa studija B, sa radija. I poželjela je da je budem gost u programu. I ja sada dolazim i ulazim u studio i slušam ide džez numera i neka žena, neka žena peva kakav su džez pustili. Kad ja malo bolje poslušam, ono ja, majke mi, životovi, Love Me or Leave Me se zove stvaru. Baš eto, nađite na YouTube-u i čujte da vidite kako to zvuči. Ja ono, u trenutku rekao, kako što ja, i sad pusti neki džez ovdje. O Bože, rekao, pa čekaj, pa kaže, da, pa puštamo vaše stvari. Tako da, eto, tako, to mi je, kako da vam kažem, lep osjećaj, zaista, imponuje. Lepo mi je zbog toga što sam... Pominjete i mladu publiku koja se nije ni rodila kada su hitovi koje vi izvodite ni rođeni. A kamoli da su bili u nekom dugoročnom planu. Ali, zahvaljujući svojim roditeljima ili vremenu, kako mnogi kažu, da li te neke sada nostalgije koja je isplivala za nekim mirnijim i lepšim, romantičnim vremenima? Jer se to dešava sad? Kako vi to gledate? Ja mislim da u mom slučaju onako... Kako da vam kažem, ajde sad da ne bude, teško mi je, ja ne volim da govorim o sebi, neprijatno mi je, osjećam se onako nelagodno, da nešto sad u superlativu da ja kažem o sebe. Ali recimo, ljudi su rekli da sam ja vanvremenska žena u svemu, a pogotovo to na sceni i to pevanje. I nedavno sam imala, evo, možete Milicu da pitate, kakav je bio koncert ovo Jazz za dž, Beti peva Billy. Pa to je bilo samo mlade publike, to ovako bilo, to su gore stajali skroz i bilo otvoreno do ono, do ispred ovog, ispred sale, ispred, prepuno je bilo. A drugo, isto sam imala ovdje dole u ovom Art Cafe, Bitef Art Cafe, poslije toga jedan nastup, to je bilo toliko publike, ali sve tako između 20 i 30 godina. Oni gledaju ovako, stvarno su ono, baš... uživaju i ja i oni. Ima još nade za dobru muziku. Uživamo. Je li tako? Je li možemo da kažemo? Možemo da kažemo, naravno. Verovatno je tako, da. Sad ćemo vidjeti kako će proći ovaj koncert. Šta ćemo slušati, Beti, tog 19. februara? Da, slušat ćemo u prvom delu, zamišljeno je da bude iz dva dela koncert. U prvom delu će biti moji šlageri iz mog ličnog repertoara, kao na primjer Kraj moje tuge zbog poljubaca tvojih, Lude stvari, Želim da doživim, Na rukama te svojim osjećam, dok tiho pričaš one tajne stvari, zagrljeni dugo ležimo u tami, i tako dalje. Hvala ti za ruže, rekla sam, neka srce kuca jače, Nasloni glavu, je divna jedna numera. Lude stvari. Lude stvari, rekla sam. Jel jesmo? Da. Evo sad sam otpevala. Jel da? Omiljena. I cele noći budna s tobom ostajem, na mojoj kosi ležiš ko na svili, u zagrljaju tebi sva se predajem, i lude stvari,
želim da doživi i tako dalje. Tako da biće, u drugom delu ćemo ići malo jazz standarde, ali onako poznati, tako da biće tu malo i sola, malo i soula i malo i ovaj, malo bluza, malo funka, malo. Hoćemo onda da počnemo tu ljubav iz početka. Počnemo ljubav iz početka, od prvog zagrljaja tvog. Počnimo ljubav iz početka, od nežnog poljupca mog. Ljubav se gasi, ali još u nama nada živi. Ljubav se gasi, ti znaš da oboje smo krivi. Zalazi sunce, ja nemam sna dok spava grad. Ako si budan, priđi mi bliže, slušaj me sad. Počnimo ljubav iz početka, od prvog zagrljaja tvog. Počnimo ljubav iz početka, od nežnog poljupca mog. I ne daj da se gasi naša ljubav, ne daj da se ruše naši sni. Počnimo ljubav iz početka, ponovo zagrli me ti. Gledali ste još jedan TV Vodič. Vidimo se i narednog petka, tačno u 18.30. Doviđenje.